I pozdrav ljudi, moje ime The Big Boy. Ono što sad igramo sad Outlast 1 s ovim kuranjama ovde u glavni ulozi. Gde ste? Prate, meni više smešno ovo nego što je strašna igra. Okej, ovi su pobjegli. Još jedan dokument je ovde. J, kao Journey! Proforge gate, main head, critical, main dot. Ne može, zaključeni su. U, još jedna baterija, to mi recimo. Idemo. I ovde je zaključeno. Da. Okej, bar je se našla bateriju, to mi je ono bitno. Koju ću upravo sada i da zamenim. Okej. Rečeno mi je, kafe. Rečeno mi je da pratim krv. Odnosno, follow the blood. To ću i da uradim. Okej, ovde nema ništa. Gledam da nema možda baterije negde ovde po kutiji. Okej, you need a keycard. Okej, treba mi keycard. Okej, kad istračim, odmah moram ovde da dođem ako me bude nešto jurilo da preskočim. Jer drugi način za bežanje nemam. Idemo polako. Otkino mu glavu, nisam baš to uspeo da snimim, ali otkino mu glavu. Okej, bežanija, bret. Okej, nema ništa, ništa mi nije pratilo. Fuck you, bitch. Zatvorio sam ja vrata za svaki slučaj, mislim da sam se upravo zajebao što sam to uradio. Verovatno. Ove ormančići ne mogu da se otvore. New object, exit through the... A, nisam... Nisam pročitao sada kroz šta. Oh shit. My god, he vanished. Vanished without a trace. I just had sarcasm. It was my intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment. Okej... Okay.
Bože, mahinalno sam došao ovdje i zapravo ovdje i trebalo da se ide. Oh shit. Okej, ovo je... Otvorilo mi se bilo ono, vrati, pretpostavio sam odmah trebam tu gore da idem. What the fuck? Jebala me baterija. Baš. Tu je negde onaj. Čekaj, moram brzo zamenim bateriju. Ću da čučnem i da čekam. Evo ga, prolazi. Oh shit. Kad mi dođe s ove strane. Oh shit! Provalio me. Išao je, on išao drugim putem. Ne mogu. Moram čekam da vidim da prođe. Imam 4 baterije. Evo ga, prolazi. Daj brzo zamenim bateriju dok sam ovde. Tri, dva, jedan, sad. Eno ga tamo. Eno ga debeli. Dobro. Znači tu da sam trebao odmah da idem. Zapravo. Preskočio je. Okej, ovdje trebam da prođem kroz ovo. Pst.
sunce ti. Ne mogu ovde, pretpostavljam da idem. Da, pošto sam vidio ovde ova vrata, mogu ovde da prođem. Biže od mene. Ajde sad da me prati. Ja realno nemam pojma kuda trebam da idem. Aha, evo ga. Ti mi ovi skoči. Ok, vidim da si ti agresivan. Agresivan si, dečko. Mnogo si agresivan, samo to da znaš. Imam bateriju koja bi pri kraju, bukvalno. Okej, ne mogu ni tu. Jeee, našao sam bateriju. Okej. Super! Jel ima ovde nešto? Ne. Okay. Oh shit, brate. Ste realni. Pao sam dole. Pa njaka sam pao dole. Sam moram se iz početka. Pao sam dole, sad moram se opet da se penjem gore. Evo ga ovde je lik. A, ovde sam ušao u ovo, pa zato sam pao. Okej, to je neki ludak koji će mi sad iskoči. Neće, dobro. Nema ni ovde ništa. E, follow the blood. Evo ga ovde dole, trebam verovatno da upadnem, ali hoću da vidim. Možda nema negde baterije. Ima, evo je ovde, jedna. To mi reci. Idemo. Šta ima prvo ovde? Ili sam se upravo zajebo što sam ušao tu uopšte? Ne. Dobro. Okej, dobio sam neki note ponovo, zato što sam snimio nešto užasno, verovatno.
jedna baterija, to mi reci. Ovde je nešto. Ovde nam ništa, ništa. Okej. Okej, ova ludara je stvarno, mislim... Okej, malo mi je zalagovalo bilo. Find a way out of sir... Odnosno... Promenim bateriju. Ću vidim šta ima ovde. Okej, koliko vidim, nema ništa. Okej. Okej, sad smo u kanalizaciji. Ali, ovdje ćemo da napravimo i pauzu. Da. Ovdje ćemo da napravimo pauzu, ljudi. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u narednoj epizodi. Do tada vi budete pozdravljeni i vidimo se. Pozdrav. Ćao.